Je to sad obzirom da je zalazak polako, ko šeta šeta, ko ne, nema ga, tu je nešto, ne znamo dovoljno, mislim, znamo nešto, čirilicu, znam čirilicu, ali ono, malo više od čirilice. E. Da. I ovi psi su svi isti neki. To su većina za ovce. Ovce čuvaju. Snimili smo jedno stado sa nekog pasa. Bila